Zdravo ljudi, dobrodošli povtorno ovo legendarni od serijal na Minecraft. Samo dneska nema da igrame ništa. Dneska ću vi pokažem nešto. Dneska ću vi kažem давай го поправят микрофонът. Така. Опа. Ау. Да, ovdje izgleda ptice. Izgleda tjalkice, sakam da preživujem ovdje. Da. Dobro ću slušnavte. Sakam da preživujem ovdje. No, koga je gledov se pojavi ova ovdje. Evo, gledajte kao kafe cijelost. Ovo. Ništa. Ovo je ništa za to. Imam i što igraf demo. Znači demonstration. Koga ne instalirav Minecraft. Zato vam svega izgradujem ovdje zid. Da nema nikoj da mi dojde nekoj gost nepoznat. Znam deka pajaci da možete da mi vagat, no nema da imam mnogo problem, zato što neće s tamo prijeti. I ovo ne je ništa, da ovdje ova misla ovaka znamo gdje go napravimo kako. Aha, mnogo ga obraću, zato pravim ovaka su ova, čujela su vul. I da, kao što je rekao, uvijek sakav da preživam. No, Legov, i ovo se pojavi. Tak. I svi ga imam jedan golem program. I čekajte samo malko da namarim muzikala i da možete da me slušate. I ovo mi je mnogo čudno. Slušam zombi negdje. Jej, pasinja. Super. Čujem što gledam. Ne takam da preživujem ovdje, majte. Slušam zombi. Ne znam ko je. Čekajte. Okej. Nema veze, nema naši ništa. I da, sve ušte nemam premium account. No zato je najdeš jedan super server. Znači, server odrastu 2 i to. I če igram NIF. Evo, pred malku gledav na YouTube za Minecraft premium account giveaway. Da, na to što se prijavi. Ne znam kako se vi kaže. No, glavno koji će vleziti na moj kanal. Vidite koji su, znači samo stručnim prijavom. A to nema vidjeti što da najdete. Koji si manjiti? Ajde gi. Evo imamo društvo ovdje. Ajde gi pobijem. Čekaj malo. Da, ću se preferim. Survival mod. Da vidim. Prvo da napravimo malko magija. Hop. I da, mislim da I da, mislim da igram The Lost Potato. Znate mapa. Mapa mislim neka beši ili uspe. Ili ojojojoj. Što možeš? Super! Čekaj. Me plaši ova, mislim, skeletom neko mi dođe. Pa što ne mi može ništa. Ima pajekeve. To je što će mi napraviti. Ček. Ako umrem, ću si napravim spomenik. Ne, stvarno. Prvo treba da se napravim... Ne, super. Tako. Treba da se napravim krevet. Super mi je. Ne znam na šopu. Da, mislim ova sve da mi budem ovak. Bela.
Znam, čakav ste mnogo, za da го vidite Minecraft preživljanje v taj deo. Ne moram da ga restartiram kompjutera, ti ništo ne ispadne. Ovdje imam stepenice. Okay. Pola. Jeste tu, ja? Čekaj da isprobam prvo kako fila. Da učim odmah. Da. Okej. To je. Ne čekam sad da se preferam, da ako umre može bilo kada da me odnese. Ostrovo je mala. Ima dve. To može tamo da me odnese. Zato nije. Spirion, Sofoko. I znajete koliko čitu. Pa da, to je sakav samo da vi kažem. Joj, majko, neće tebe. Dođi. Ej. Ideš u naučiv? Marš. Aha. Ti če ideš ovdje? Op. Kaj si? Preživio. Така znači. Nevetina. Jes, umre. Koji umre? Ostaje možda i Pearl? Na koji? Ostao, da. Samo da gi pobijem ovdje. Može ona tamo ostrava da nestane. Ti tamo će preživeš, kaj si? Vidi on. Super, imam i... Što se spawnujete više? Koji ljudi napravili spawn? Da, zaboravim, nevažno to. Kaj je? I da, сега ću igram na angliškim. To je dobro. Za mene. Možno je ovo? Mi tekna što možem da napravim. Su mene, ja. Koji ste? Pa on je imun na otrov. Da, kasetu samo. Čekaj, mi treba za lečenje. Treat, nature, healing. Sve da vidiš. To da ovo je na tebe. Gubi. Pa da, zaš zombiti i skeletonite sa imuni na otrov. Zato ne da ulat otrovite na njih. Ja se otrov. Opa, braćo. Ostaje ukot. Marš. Ovo je super igra. I... pa ne znam što da kažem. To bi bilo to. I čao!